hoćeš reći, ti znaš ovo. Ona stvarno ništa nije rekla. A znam, zato što... Ona sam tebe ispitivao i ti što nisi rekla. Ja sam po vama otišao kod Mike, ja meni se čini da je to bilo. A što ti Miki kaže da si ti rekao da... Evo ti nek kažem. Miki kaže, brate, jesi retardiran ti, ja sam to provalio prvog momenta kad je počela priča, ja sam to znao, to svi znaju, samo niko neće priznat. Ja kažem, ja sam tako mislio, a sad kad sam ispitivo, ono, čini mi se kako mi ona se smeška, odgovara, da ti bi, ona meni nikad... A pomerimo se negdje vam. Da ne moguće prdiš tako, brate, stoko jedno. Kaže meni, Jackson, kaže, imaš styling ti, prala si, pribala si kuću, došla na pitanje, gledala se. Idemo na mjesto zločina. Vrati se na mjesto zločina. Znam, sad sam se setila, da, da, ali to nema nikakve veze.